Pazite sad ovo. Sedim u garaži, ispred mene je fleka od ulja i ja pričam nebuloze. Da nije vanredno stanje, taj posao bi se zvao automehaničar. Ali sad kad je vanredno stanje, to je prosto komičar. Mnogi su rekli, treba da se radi od kuće. Jeste, i treba da se radi od kuće kako bi se smanjila ova pandemija, kako bi prošla ova pandemija. I mnogima je to bio životni san. Ja, kad bi ja radio od kuće, a sad, Boga mi, kad se to odužilo, nije ni lako raditi od kuće. Ja imam sreće, na primer, u stanu gde živim, u Beogradu, meni je odmah stan do mog komšinica koja radi u Maxiju. E, to mi je, i žena radi od kuće, to mi je milina. Ja samo kod nje odem, dobar dan komšinica, ona dobar dan komšija, jer u Maxiju svi su kao komšija, ali ova je stvarno komšija, Nica, u stvari ona je Nica. Ja dođem, rekao, dobar dan, rekao, dajte mi što mi što već treba, znaš, rekao, dajte mi hleb, dajte mi sapun, dajte mi kondom. Kaže ona, opa, opet kod Maje. Rekao, kako znate, rekao, komšinice. Kaže ona, pa sapun, kaže, ta se ne zna sama oprati. Rekao, kaže ona, šali se, šali se. Kaže, ti si treći već danas, kaže, koji kupuje kondom, ide kod Maje. A Maja? Ne pleme, nego Maja, vodo pleme je prešlo. Živi stan ispod. Maja je jedna fina. Devojka je već ona, dosta je devojka. I ona isto, pa brože moj, radi od kuće. Šta će, ona živi sa roditeljima. I onda sad svako malo ljudi, Maxi i kod Maje. Tamo je sad preselila posao. A njeni divni ljudi, to je jedna skromna porodica, oni u penziji. I ja odem kod Maje, sad mi u njenu sobu, jel? Ona radi, a njena mama, baš fina žena, svako malo uđe, deco, ste kolača, isi za kafu, Srđane, znaš, a moja mama radi, već ne vidiš da ležim i radim. A žena, fina, kaže, ako dete moje samo radi, mora da se zaradi, rad je stvorio čoveka, kaže žena. Bukvalno taj rad što Maja radi. Neki dan, na primer, prosto čovjek mora da ode kod doktora, znaš. Ja sam tražio sam neki dan po žutim stranama gdje mi živi doktorka, moram da nađem, jer trebao sam neke antibiotike da uzmem. Valjda Maja nešto prenela, ne znam. Uglavnom, treba, i sad ja tražim i nađem broj. I ja zovem, javi se muž, kaže, e, doktorka, kaže, jede supot, kaže, trenutno. Ja rekao, dobro, rekao, ajde, rekao da je ne dižem od supe, ali opet mi je bitno, razumeš, zdravlje ti je sve u životu, što kažu ovi što su otvorili privatne klinike. To ti je sve u životu. Kaže on, ne može sad jedna supu, kaže, dođi oko 5:10. Ispusti mi slušalicu. A sad, s jedne strane, policijski čas, a s druge strane, zdravlje. Zdravlje je bitno, kao što sam rekao, znate. Ja kontam, ajde, nije mi veliki rizik, znaš. Rizik ti je, to mi je tu odmah iza zgrade, to je drugi ulaz, znaš. Tu samo malo treba, može iza zgrade da se pređe. Kako sam, 5:02 sam iskoračio napolje, kad neko sprozela, alo, gde ćeš, vraćaj se. Ja pogledam, jebem ti, komšija policajac, stoji, radi od kuće, sa sve, puna ono, ratna oprema na njemu, on radi od kuće, a jebate, jako je bitno ko su ti komšije, čime se bave kada radi od kuće, razumeš, to je jako bitno. Ja, rekao, šta sad, ja brzo nazad, sad razmišljam, sad ili da čekam da ona komšinica bude radila pre podne od kuće, ili da sačekam da ovo bude leti na gore, policajac bude imao slobodan dan, razumeš šta? Srki, gde živi ona komšinica što drži pečo? Treba ljubiti da kupim hranu. Aha, čekaj samo, ona ti je, pa to ti je ovaj ulaz ovde. Ovo je tu. Ulaz dole i, bo tu stan 4 misli da je, stan 4, ja sam kupovao tamo. Da. Čekaj. Maja je sprat iznad. Ljubice, čula. Idemo.